I imali su malo drugačijeg tipa glasanje, drugačije forme. Imali su priliku da glasaju na naravno inicijativu njih samih. Smo mi organizovali glasanje, da li da se ova izolacija produži još sledeće nedelje. Izolacija će biti produžena, Stanislav i Miona će biti po trčci sledeće nedelje. Niko ne ide zajedno sa njima u izolaciju. 70% našeg gledališta je kliknulo da želi da gleda u izolaciji Stanislava i Mion. Vidimo se u četvrtak. Nastavili smo ove nedelje i šao u izolaciji. Mićo.